Ćao svima i dobrodošli u moj novi video. Danas isprobavam slatkiše. Moj tata je došao iz Nemačke i donao mi je slatkiše. A danas ću isprobavati, pošto mi je dosta vas reklo da probam slatkiše. Prvo jesu Kinder čokoladice, koje nisam mogla da čekam video, već sam ih probala, ali evo. Koje su super. Dalje, ove smo svi probali. Zatim, imam belu čokoladu. Unutar je crna čokolada. I super je, a ima i lešnike unutar. Idemo dalje. Zatim imam istu takvu čokoladu, samo što je crna i ona je unutar ima lešnik. Izgleda. Kao svaka čokolada. Zatim, to je nešto najlepše. Jeste ovo što ja najviše volim i moj tata to uvijek donese. Jer zna da ja to mnogo volim i da se davim tome. Evo, ovako izgledate i u prošlom poklonu od tati je imala ovo, tako da sam probala ovo, neću sada probati pošto ne mogu više, prepuna sam slatkiša. Seka! Znači ima više ovih zečića. Znači da imam dosta zečića da jedem. Samo sve da ih izvadim. Joj, mislim da je ovo zadnji. Evo ga, na na na. E, treba ću pojesti. Znači ovaj Kinder čokolada i super je. Presladak si. Idemo dalje. Zatim, ovo su ovi bomboni za grlo, tako da njih neću mi otvarati. A je ovo? Ovo je naše neki poklon, ja mislim. Sada je ovo sigurno neki parfem, jer tata uvijek kada dolazi mi donese neki parfem. Idemo. Ali zašto je... Ovoliko upakovan, mislila sam da bude samo u jednoj kutiji, ali okej, ovako je zanimljivije. Okej, mislim da nije parfem, jer zašto bi parfem bio ovaj? O, mag... iPhone 8 Plus? Ljudi, mislila sam da je parfem. Hvala. I
samo sam jednom tati pomenula ono, hoćeš da mi kupiš ovaj telefon, mi se sviđa, i on je ga je kupio. On ga, još ga nije stavio u kutiju, već je ovako, da mislim da je kao parfem. Da ga upalim. Inače, meni se toliko sviđa 8 Plus zato što je velik, a meni se mnogo sviđaju veliki telefoni i ono, hvala ti puno tata. Ja sada ne mogu da nastavim sa slatkišima, ali eto, evo ga. Toliko sam srećna, ljudi. I ono, mnogo mi se sviđa. I moj tata sada nije to, ali kada dođe izljubit ću ga i izgrliti. Hvala puno, ja još uvek ne mogu da verujem. Zato što meni se toliko sviđa ovaj telefon. I sada da nastavim sa slatkišima jer moram da probacim sve aplikacije i sve što mi treba na telefonu. I da, ako želite da vam snimam šta se nalazi na mom novom telefonu, pišite mi u komentarima. I ako vam se svidio ovaj video, lajkite ga, šerite, komentarišite i subscribe se na moj kanal. Mi se vidimo u sljedećem videu. Ćao! Ok, vi mi više ne trebate. Sad imam super telefon. Woo!